naš prvi sagovornik u našem serijalu bit će gospodin Vladan Vasić, predsjednik opštine. Gospodine predsjedniče, dobro dan i dobrodošli na web prezentaciju, da tako kažemo, našeg sajta, odnosno mi ćemo buduće moći da budemo radio koji će slati ton, ali i sliku, što je, pretpostavljam, u ovom regionu možda i prvi primjer. Dobar dan, malo je čudno da smo prisustvujemo radio koji se gleda, ali da smo, da kažemo, slušalcima preko mikrofona, dobar dan, sada i gledalcima vašeg radija, svaka čast na unapređenju tehnologije. Vi ste pre neki dan bili na sednici uprave Ujedinjenih regiona Srbije, koja je dala, da tako kažemo, zeleno svetlo lideru Mlađanu Dinkiću da može da potpiše koalicioni sporazum. Videli smo vas, što je za nas Piroćance bilo veoma važno, u tom radnom timu koji je predsedavao tim skupom, pa ću vas zamoliti, pretpostavljam da će to biti ekskluzivno, za vaše utiske sa skupom. Uprava je završni čin jednog procesa u kome se došlo do, po meni, nekih obrta od samog početka do kraja, da se da saglasnost za ulazak u vladu sa SNS-om i SPS-om. Iako su mnogi, između ostalih i ja, zagovarali vladu sa Demokratskom strankom, ali ja mislim da je Demokratska stranka učinila sve da odgura od sebe Ujedinjene regione Srbije i da su na kraju napravili stratešku grešku da umesto naprave savez sa Ujedinjenim regionima Srbije i da na taj način privole i na neki način i prisile SPS i Dačića da bude u tom jatu, oni su učinili sve da odguraju od sebe i još tokom izbora i posle izbora vrbovanjem nekih poslovnika pokušavam da se napravi vlada bez Mlađana Dinkića sa nekim ljudima iz URS-a. Napravili su tu grešku da je Ivica Dačić napravio strateško partnerstvo sa URS-om i na kraju i prihvatio mesto premijera od strane Srpske napredne stranke i na taj način prelomio celokupne pregovore. Tako da postoje razlozi za i protiv, ipak je prevagnulo mišljenje da je bolje ući u vladu Srbije i pokušati da ostvarite svoje ciljeve, nego da stojite po strani i gledate. Najavljeno je da ćete dobiti tri resora. Dobit će, Ujedinjeni region Srbije će dobiti tri člana vlade, a dva resora, pošto će vlada imati 15 ministarstava i 17 članova vlade, znači 15 ministara plus dva potpredsednika, jedno potpredsedničko mesto će biti pripast će Ujedinjenim regionima Srbije, to će vjerojatno biti poslovi, potpredsedničko mesto koje će voditi poslove evropskih integracija, a dva resora za sada, kako stoje stvari, jedan resor će biti Ministarstvo privrede i financija, to će biti vjerojatno ključni resor buduće vlade, i drugo mesto će biti Ministarstvo za lokalnu samoupravu i regionalni razvoj. Dakle, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu će se podeliti na dva dela. Državna uprava će otići u Ministarstvo pravde, a Ministarstvo za lokalnu samoupravu će, pored toga, dobiti i nadležnost nad lokalnim razvojem, odnosno regionalnim razvojem, i NIP-om, koji će vjerojatno preživjeti neke transformacije. Tako da mislim da je shodno izbornim rezultatima dobijena onolika uloga u vladi kolika je bila i za očekivanje, možda i veća. Formula za raspodelu ministarstva će biti 8-5-2, 8 ministarstva Srpska napredna stranka, 5 SPS, 2 Ujedinjeni regioni Srbije i plus 2 potpredsednička mesta. U kojoj meri vam je možda zasmetalo to da Ujedinjeni regioni uđu sa Tomislavom Nikolićem? Ja nikakvih problema nisam imao da podržim Tadića i onda kada je Demokratska stranka bila u opoziciji u Pirotu, pa čak i vrh Demokratske stranke ili deo vrha, tačnije rečeno, se borio da u Pirotu mene promene, smene, da prave razne probleme. Ja sam podržao Tadića 2008. i 2012. i bio sam taj koji je, na koga je Demokratska stranka mogla da računa na pozitivni deo priče o Ujedinjenim regionima Srbije. Ali takođe nisam čovek koji ne sluša druge stavove i ne promeni mišljenje u smislu da ako mu ponudite argumente, zaista to i bude. Dakle, ja mislim da je Demokratska stranka učinila sve da odgurne Ujedinjene regione Srbije od sebe, da je previše loših bilo na relaciji Tadić-Dinkić u medijima i pre i posle izbora i da je stav koji je Tadić zastupao da Ujedinjene regione Srbije bez Dinkića treba da uđu u vladu, da je dovelo do toga da ili će Ujedinjene regione Srbije biti u opoziciji, ili će biti sastavljen deo nove vlade. Pokazalo se da Srpska napredna stranka nudi dosta veliki prostor u Ujedinjenim regionima
građanima Srbije, da prihvata mnogo od načela koje smo mi promovisali, to je pre svega decentralizacija, ravnomerni regionalni razvoj, finansijsko jačanje lokalnih samouprava, čak će verovatno da se prihvati i u nekom narednom periodu promjena izbornog zakonodavstva, da se gradonačelnici biraju direktno i onda jednostavno morate da prihvatite tu političku realnost i da kažete da je sad ovaj koncept koji se vama nudi i za koji ste se vi borili, možete da prihvatite i treba da prihvatite. Još jedan detalj koji će interesovati, ne bih rekao samo pirotsku javnost, već i šire, vi ste veoma bliski bili sa nekim ljudima iz vrha Demokratske stranke, pomenući ime Dragana Đilasa. Kakav kontakt sada na neki način predviđate dalje? Ja se najpre nadam da će se uvažiti ta politička realnost da je Đilas osvojio ubedljivo najveći broj glasova u Beogradu i da će ostati gradonačelnik. Dakle, bilo bi loše da se prave politička pregrupisavanja i da čovjek koji je osvojio ogromnu većinu glasova, ali ne dovoljno da sam konstituiše vlast u Beogradu, bilo bi dakle loše da se političkim pregrupisavanjima on smenjuje sa mesta gradonačelnika. Mislim da bi, koliko god to zvuči nekompatibilno da u gradu Beogradu koji je politički moćan i važan, vlada čovjek koji će biti u Republici u opoziciji, mislim da bi trebali da se uvaži ta politička realnost da on ostane gradonačelnik. Mi trenutno nemamo kontakte, verovatno i zbog letnih nekih pauza, ali sigurno ćemo ih imati. A o nekim budućim odnosima sa Demokratskom strankom vidjet ćemo. Vi znate da je naš dogovor bio i pre izbora da oni budu na vlasti u Pirotu, odnosno da budu sastavni deo skupštinske većine. Mi smo to ispoštovali, oni su sastavni deo skupštinske većine i to se neće menjati bez obzira na formiranje vlade sa SNS-om. Ulazak, vjerojatno će to biti vaše neko od sledećih pitanja, da li će SNS ući u lokalnu vlast, to je pod velikim znakom pitanja, što se mene lično tiče. Dakle, ja nisam taj koji lako menja dogovore i lako menja partnere političke. Ako smo bili korektni pre izbora i napravili korektnu saradnju odmah posle izbora, ne vidim puno razloga da zbog konstituisanja vlade Srbije menjamo neke političke partnere, neke izbacujemo, neke ubacujemo. To nismo radili ni 2003. ni 2008. Bez obzira kako se konstituisala republička vlast, mi smo konstituisali našu opštinsku vlast pre skupštinske većine u Beogradu. Nismo kao mnogi gradovi u Srbiji čekali da vidimo šta će se desiti u Beogradu, pa da tako mi prilagođavamo svoje političke stavove, nego smo imali svoj plan, svoj cilj, svoje partnere i tako radimo. Dakle, što se mene lično tiče, da li će Demokratska stranka ostati u skupštinskoj većini u Pirotu, ponovo zavisi od njih. Ja ih vidim kao partnere, da li oni vide sebe u skupštinskoj većini i nadalje, to zavisi od njihovih stavova, a do nekada možda zavisi od instrukcije koje će dobiti iz Beograda. Vi ste politički veoma čvrsto stavovima i možda i zbog toga pored vrsta roka trajete. Sad hipotetički, ukoliko bude nekih pritisaka, a s obzirom da imate stabilnu većinu u Pirotskom parlamentu, da li ćete prihvatati eventualno da se nešto menja? To je prvi deo mog pitanja. I drugi, u kojoj meri pozicija Pirotske opštine prema Beogradu, prema vladi budućeg, ukoliko je bude bilo, se na neki način menja? Ja najprej ne vidim ko ono na mene može da vrši pritiske. Mogu da vrše pritiske. Toma Nikolić, Dinkić, Vasić. Dinkić na mene sigurno neće vršiti pritiske, jer to nije manir naših odnosa, nije bio do sada, niti će biti u buduće. Toma Nikolić još manje može da vrši na mene pritiske, on može da vrši pritiske na Srpsku naprednu stranku. Demokratska stranka ne može da vrši na mene pritiske, može na ljude iz DS-a, SPS ne može da vrši na mene pritiske, može na ljudi iz SPS-a. Dakle, na mene lično niko ne može da vrši pritiske oko promjena skupštinske većine u Pirotu, može na naše partnere, a da li će to činiti, vidit ćemo, i ako to čine, vidit ćemo kakva je nova politička realnost. Ja sad, u ovom trenutku ne mogu da pričam o tome šta bi bilo kad bi bilo. Ja sam rekao, što se mene tiče, Demokratska stranka u Pirotu je i dalje deo skupštinske većine, niko ih neće menjati ili isterivati iz vlasti, zavisit će od njih da li žele da ostanu to ili ne. Da li će SNS želiti da uđe u skupštinsku većinu pored svih ovih činjenica i da li ima mesto za njih, takođe o tom potom. Pirot, Beograd? Pa ja vidim bolje relacije Pirota i Beograda, to je ono zašto smo se i borili. Podsjetit ću da sam ja par puta pričao
da je potrebno da se glas Pirota u Beogradu bolje čuje, i mislim da smo to u dobroj meri do sada uspeli, a da se glas Beograda u Pirotu bolje razume, i mislim da ćemo i to uspeti. Dakle, mi ćemo sigurno, ja ću imati sigurno uticaj na poslaničku grupu Ujedinjenih regiona Srbije, imat ću bliske kontakte sa ministrima, a sve ministre iz SPS-a ću poznavati lično. Da li ćemo poznavati ljudi iz SNS-a, da li ćemo uopšte sa njima sarađivati kad sam ja u pitanju, takođe o tom popet. I za kraj, potpuno praktično, s obzirom da smo se naslušali veoma rano, samo dve sednice su bile, mnogo različitih nastupa koji su bili u blagu ruku nekorektni što se tiče opozicije, umesto da tragaju za nekim konkretnim i konciznim predlozima, oni nastavljaju svojim načinom što može na neki način kod naroda da izazove drugačije relacije od onih koje oni žele. To je prvi dodat, komentarišiti njihovo ponašanje. Drugo, oni su potegli čak i za tim da se uvode privremene mere, što onima koji poznaju materiju sve to izgledalo čudno. Ja mislim da u policiji ne treba da se rukovodite ličnim principima, manirima i odnosima. Dakle, po meni, zadnjih 8 godina se previše svelo kritika opozicije na ličnu kritiku i to na masu lažnih odnosa prema meni lično. Zašto to neko radi u gradu koji ima 60.000 stanovnika nije teško objasniti. Valjda misle da ako lično diskredituju Vladana Vasića da će oni doći na vlast, što uopšte nije tačno. Dakle, morate da promovišete svoju politiku, svoje ciljeve, svoje ideje, sebe lično i kroz profesiju i kroz politiku da bi ostvarili neke cilje, ne da pokušate da blatom gazite ili prljate nekog drugog. I ja ću nastojati da ne odgovaram istim manirom, mada ponekad, ja sam živ čovjek, zaista to zaboli, pa odgovorim nekad što i ne bih rekao da sam malo napravio neku pauzu. Šta je bilo vaše? Što se tiče privremenih mera? Što se tiče privremenih mera, to je savršena glupost. Dakle, oni sad pokazuju i nervozu, a čak i neznanje. Postoje nekoliko razloga zašto se uvode privremene mere u lokalnom samoupravu. To je neusvajanje budžeta, neusvajanje statuta i nezasedanje duže od 3 meseca. Ukoliko je konstitutivna sednica u pitanju, onda imate još jedan uslov da ne konstituišete skupštinu u zakonom predviđenom roku. Nigde nema mogućnosti da uvedete privremene mere ako ste napravili neke greške, a oni kažu da smo napravili neke greške prilikom konstituisanja skupštine. Čak i da smo napravili neke greške, ministarstvo bi to na osnovu valjanih dokaza i argumenta uočilo i naložilo nama da ispravimo te greške, jer nikako ne bi došlo do uvođenja privremenih mera. Dakle, to su gluposti, pokazuju svoje neznanje, pokazuju šta bi oni voleli, dakle, voleli bi da neko dođe na vlast bez izbora. Ljudi, pre mesec i nešto danas su bili izbori. Biće tek za 4 godine. O čemu pričam? Borite se 4 godine kroz razne forume, ali ne koristite po meni neke stvari. Imajte na umu činjenicu da su laži kratke noge. Evo, pričali su nekim privremenim merama, a vidjet ćete da ćemo mi u septembru držati skupštinu bez ikakvih problema i to će da se zaboravi. Stalno se zaboravljaju nečije laži. Ovih dana su me u Beogradu pitali da ste učuli neku informaciju da bi možda mogla da bude neka kombinacija da budete u nekom ministarstvu. Pa rano je o tome što pričate. Ja mislim da za sve treba da sazri. I odluka da nešto učinite i odluka da nešto postanete. Ja čujem dosta špekulacije o tome, zaista. I ne samo u Pirotu, nego i van Pirota. Ja sam dobro da čujem. Verujte mi da... To je kompliment. Verujte mi da o tome ne razmišljam i mislim da je za to rano. Kad bi svoju ulogu ili projekciju video kroz deo poslova u vladi Srbije, ja mislim da je za to rano. Hvala. Hvala vam.